Najtraženiji poslovi na berzi rada poslednjih godina usmeravaju srednjoškolce da se pri upisu na akademske studije opredeljuju za zanimanja koje će ih po pravilu vezivati za kancelarije i velike kompanije. Bežeći od takvog scenarija, Vid Milosavljević Mladić sa Beogradskog asfalta rešio je da upiše poljoprivredni fakultet u Zemunu. Nakon par godina, ovaj novopečeni inženjer voćarstva i vinogradarstva uvideo je da je doneo ispravnu odluku, jer ga je poslovna i životna avantura odvela na sat i po vremena od bučnog rodnog grada na porodično imanje u mirnu Posavotamnavu. Mi se nalazimo u selu Vlasanica. Selo se nalazi u opštini Vladimirci, između Šapca i Obrenovca. Trenutno na našem imanju imamo zasad borovnice, visokožbunaste borovnice. Pre 4 godine smo posadili zasad od 1,5 hektara. U tom trenutku su se mnogi ljudi učili u Srbiji o zasadima borovnice, nisu znali kako treba posaditi, pre svega tehnologiju gajanja borovnice. Dobili smo loš sadni materijal, bunar je bio loše izgrađen i jednostavno prošle godine smo pokrčili, svih 1,5 hektara smo pokrčili tog zasada borovnice i podigli smo novih 30 ari. Znanje i trud ovog puta dali su dobre rezultate. Rod i kvalitet plodova opravdali su vidova očekivanja, ali je tržište pokazalo sva svoja lica i sasvim neplanirano iznedrilo novu poslovnu šansu. Cena prvih rodova kada vi imate kvalitetan rod, ali malo količinski, je super cena. Znači velika je cena, čak dostiže i do 6,5-7 evra, znači što je sasvim zadovoljavajuće, ali ta cena u roku od nedelju do dve, ona veoma brzo padne na 4 evra, takođe s kojom smo cenom mi veoma zadovoljni, ali onda sa tih 4 evra u roku od 2 do 3 dana padne na 2-2,5 evra ili dođe do toga kao što je došlo do ove godine kada vršimo zadnju berbu da neće niko da otkupi. Zbog toga smo rešili da iz naših zasada sve kvalitetne i dobre plodove iz prve tri berbe prodamo, a ono što nam ostane u četvrtoj berbi kada nemamo nikome ni da izvezemo, niti da damo u hladnjaču i pijace su, da kažemo, relativno stale što se tiče cene, rešili smo da pokrenemo još prošle godine proizvodnju voćnih namaza. Ja sam napravio i jednostavno meni se svidelo, ljudima u okolini koji su meni bliski se i takođe svidelo. I onda smo izašli na sajmove, pokazalo se da su ljudi bili reagovali veoma, veoma dobro. Pre svega mladi ljudi. Vidov kolega Časlav Poledica sticajem okolnosti u isto vreme našao se u sličnoj situaciji. Pa su ovi beogradski momci rešili da se zajedno upuste u preradu voća i drugarstvo je preraslo u ortakluk. Pre 2 godine sam nasledio imanje u blizini Ivanjice, gde se nalazi i zasad maline, koji je započeo moj deda još pre oko 30 godina. Prošle godine kada smo i započeli sami sa proizvodnjom maline, desilo se više loših okolnosti, da kažem, za malinare. Pre svega vreme. Tokom cele berbe je bilo izuzetno kišovito vreme. Zaštita uglavnom nije bila adekvatno urađena u većem delu proizvođačkog dela maline, tako da je kvalitet bio slab, samim tim je i cena bila slabija. Zbog toga se meni javila ideja da se sve više preorijentišem u preradu voća, gde ne zavisim toliko od tržišta, od kupljivača i hladnjačara, već mogu da budem više samostalan i da postignem veći profit. U tom trenutku sasvim slučajno sam ušao u priču sa svojim kolegom sa fakulteta, koji je u tom trenutku imao slična razmišljanja baveći se proizvodnjom borovnice. Iako školovani da održavaju zasade i proizvode voće, brzo su se snašli, priznaju nam, i u kuvanju voćnih namaza. Lepo je, malo je vruće. Treba se paziti oko svega, prvenstveno oko higijene, kao što naši prijatelji kažu, na prvo mesto higijena, drugo mesto higijena, i tako 5 mesta higijena, pa onda prazno i opet higijena. Većina sirovina proističe iz naših zasada. Imamo svoje borovnice, imamo svoje maline. Naš kolega sa fakulteta proizvodi svoje kajsije, kupine. Ne kupujemo bilo kakvo voće i što je najbitnije koristimo voće vrhunskog kvaliteta. Za preradu koristimo prvu klasu voća, što je zaista retkost u preradi. Bitna je veoma i struktura tih naših namaza, da se u određenom trenutku prekine kuvanje, da ne bi bilo pregusto, jer kad dobijete pregusto, to postaje već džem.
i ono što nam je veoma bitno bilo da ne idemo na seoski način pravljanja naših namaza u kom se koristi i dan danas kilo voća, kilo šećera i da ne idemo nikako na industrijski način gdje će oni ubacivati neke konzervanse, emulgatore, boja, ukusa ili tako tih stvari. Znači da jednostavno bude prirodno i da bude, da kažemo, što zdravije. Kako tokom pripreme proizvoda ništa ne prepuštaju slučaju, tako se i kasnije tokom prodaje trude da odgovore na brojne zahteve kupaca. Posle borovnice napravili smo i namaze od kupine, napravili smo namaze od maline, također napravili smo i namaze od jagode ove godine. Ubacujemo i namaz od lešnika koji je veoma sličan našim, da kažemo, euro kremovima, samo što je, da kažemo, bez šećera i bez glutena. Zato što su nas 100 ljudi na sajmu baš pitali da jednostavno da li imamo nešto što je skroz bez šećera. Našu prodaju ćemo pre svega bazirati na sajmovima, zatim na društvenim mrežama koje su sve popularnije za taj vid prodaje i dosta toga će ići od usta do usta među našim poznanicima. Iako ovi mladi Beograđani pre koju godinu nisu mogli ni da pretpostave da će se baviti preradom voća, sada već kuju mnogo ambicioznije planove. O podizanju novih plantaža kako bi sva sirovina bila isključivo iz njihovih zasada i značajnijem pozicioniranju na tržištu. Ali s jasnim poslovnim ciljem da nastave da s ponosom čuvaju kvalitet zanatske proizvodnje.